I da ste, braćo i sestre, dobrodošli u moj novi video. Danas idemo na još jedno gostovanje zvezde, a to je... A idemo u Inđiju, tako da... Tako da nadam se da će vam se svidjeti ovaj klip. Ovoga puta idem bez Griše, zato što je Griši rođendan, srećan mu rođendan, nek je živ i zdrav. I ajmo mi da počnemo ovaj video. Vidimo se u Inđiji. Ljudi, došli smo na utakmicu. Trenutno je 2-0 Zvezdu, tako da... Tako da, nadam se da ćemo ostati do kraja 2-0. Ben i Ivanić, tako da nadam se još... Na Inđiji. Sad je 84. minut, i dalje 2-0, prolazimo 100% dalje u polufinale kupa, tako da, kupa Srbije, tako da, vidimo, optezom za Inđiju. Idemo! O tebi sanjam, o tebi pevam, samo tebe volim. Ajde! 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 Ajmo! Ajmo! I to bi bilo to za ovaj današnji video, nadam se da ste uživali, pobedili smo 2-1 Inđiju. Sad se vraćamo kući i tako, a vi lajkujte ovaj video, subscribeujte se, shareujte, zapratite me na Instagramu, znate koji. I vidimo se u nekom narednom klipu i do tada pozdrav, čao!